lagao na pitanjima gledalaca. Razotkrivanje istine, tako ja volim da kažem. Dobar dan svima, dobar dan za drugari. Svima dan. Ok, dobar dan. Ko nije za stolom, molim vođu da okupi. Vođa. Ništa vođa, videla sam da si briso, hvala ti. Pušiona, spavaća soba. Molim da se okupite, vođa. Šopićka direktno iz Air Srbije dole. Ja znam da si ti, pozovi sve za sto. Danas... Za tvoj izgled se pobrinula Air Srbije. Ok, danas nastavljamo sa videoklipovima, saznat ćemo ko je to lagao na pitanjima gledalaca ko je pričao istinu, kao što ste i navikli. Možeš slobodno. Izvoli. S obzirom, šta molim te, s obzirom da sam sinoć rekla u afektu nešto što nisam baš informisana, kada mi je bio pušten onaj klip vezano za Nenada, nisam znala da je priča potekla o tome i rekla sam mu da više ne pada u vatru, pričali smo on i ja sinoć. Izgradili smo odnose, nebitno, imali smo seksualne odnose, sve je to nebitno. Nego samo da ti kažem, da neke stvari neće da se ponavljaju, ono što sam rekla za Bele Vukove i ovo, to nisu njegovi rođaci, nego... Okej, ljudi! Operi pičku, ustate, jebem bar nebe, jebem ti mater, smrti. To nisu njegovi rođaci, nego reći ko su ti ljudi. Od tvog zeta... Njegova braća te. Od njegovog zeta... Šta molim te, pričam o ozbiljnim stvarima, zar ti je toliko stalo da se raspravlja u bolji pička ti materima smrljivog. Izvoli, Miljana, nastavi. Od njegovog zeta, rođena braća... Braća od tete. Rođena, od njegovog zeta, nisu to njegovi rođaci, nego od njegovog zeta, rođena braća od... Tetke. Od tetke. Tako da, mnogo sam se sinoć izrevoltirala i evo, izvinjavam se i svoj i njegovoj porodici zbog onakvog ponašanja, jer sam ga udarila i ono, bilo mi je presentovano, ovde ljudi prave budalo, od njega on se dečko pogubio, on uopšte ovakav nije na polju. Vidjet ćete u narednom periodu i to je to. Ti najveću budalo praviš od njega. Ja mogu da se sprdam koliko hoću, ali više neću. Okej, vidjet ću. Vas zove sad zajedno, jel? Jes. Dobro, drago mi je. Idemo na prvi videoklip za danas da vidimo šta vam je...